pozor. Baš sam, mislila sam šta da kažem. Kojeg odnosa? Čekaj. Šta? Kojeg odnosa? Pa, Miljaninog. Da. Prijateljskog odnosa. Onda kažem da mama kura, da tata... A dobro, to su njihove svađe. To su stavno gleda prijatelja. Ne, svakog dana imaju kakve svađe kad su u crvenom. Dobro, ja iznosim svoje mišljenje. Mene je Mila podigo. Ovaj, ovako, a Teodora... Možda te kram poličala. Ona nema nikakvu emociju prema bebici, pa zato se sažalila i setila se bivšeg dečka, zato plače jer je videla njihovu tu emociju, zato plače jer joj je bilo teško. To je i rekla. Od mene. Setila sam se. Neverovatno. Teza. Evo ovako. Ne može niko da me ubedi, znači ovde da bebica ne voli još Miljanu. Zbog čega? On je godinu i 8 meseci su bili zajedno. On je nju bolestno voleo. Znači, bolesno, šta je sve radio Zami za nju. Ona ide sa izjedom je kao on. Od Zole, ovo drži vitamine i kaže, tačko, zini. Ona zirula. I čekaj, Milane, izjedom on nju kao više ne voli sve ugar. Nemoguće, ljudi. Ja tri meseca ovde volim ovu devojku najviše na svetu sad. Ja ne znam. Razumeš me? Ja ne znam šta nemoguće. Treba da hodam na rukama. A? Tri su naši. Da. Trica. Razumeš me? Nemoguće. Godinu i po dana on bolest, on nju voli sad izjedom kao nema emocije. Ima. Mora da ima u sebi. Mora. Lakiću. Da, da. Sad ćemo sad ću ti reći nekoliko argumenata što bi Bojana rekla Pavlović. Evo ovako, sad je malo pre Slađa, koja je najbolja prijateljica, kako ovde, tako i privatno, ove male, rekla, evo, kad se ona upetlja, ona laže. Zapetlja, da. Apsolutno. Tako da je apsolutno i ona svesna svega toga da bebica voli Miljanu. Drugi argument je, kada je sinoć na igri istine Mića pitao nešto ovoj bebicu u njihovom odnosu, onda Teodora Delić došla da pita šta je Anita rekla. On je rekao ništa važno. Da je on iskren, on bi apsolutno prepričao celu priču šta je rekla Anita. Znači, upakovao ga onako, nije hteo da kaže doslovce kako je Anita rekla, što je odgovaralo ono da ide u Miljaninu korist. Treća stvar, kad sam ja pričao sa Teodorom Delić, ona je rekla kako misli na Apolona, kako voli Apolona i plače zbog njega i da bi mu se sutra vratila da može da mu se vrati, ali s obzirom da je ovde, ajde kao, daj šta da. Neosvojiva tvrđava je definitivno Teodora Delić što se tiče bebice. On je to uradio što je uradio, skinuo je trofej i sad eto, da mu prođe brže vreme, ima i te seksualne odnose svako veče. Inače, voli apsolutno Miljanu Kulić. I ima vrpa i drugarici, što kažu Teodorini. Da se... I još nešto što je jako bitno. Radio sam intervju. Još nešto, Milane, kad se vratio sam intervju, onda je stao ovdje i rekao, evo da ti nije mene, ne bi te digo iznad orbite. Što znači da te vodim do samog kraja. Ona je reka, hvala ti na tome, što znači da je cilj sam kraj. Janjuše! Može, može, posle Janjuša Slađa B. E, ovako, Milane, slušao sam malo ove priče. Evo, ja sam tu proveo 4-5 godina sa njima. Generalno se vrti onako sve... I uspeo si u životu. Pa, jebeš mu mater, kad malo bolje pogledio sam. Ja ću stati, koliko god da... Mene Zola i bebica, da kažeš bebica, jesam sa njima svađao, ali sam se milion dosta onako primio neki, da kažeš, uvreda, ali ja ću biti na njenoj strani u ovoj priči. I ovoj situaciji, najiskreniji ću biti. Ne znam ko je rekao prijateljski, plače zbog prijateljske. Ja ne znam gdje tu vidite da su oni prijatelji prvenstveno. To je rekla Sara. Oni, ništa, ako si ti rekla, tebi je Sara oprošteno. Sara, ako si ti, nisam čuo ko je rekao, oprosti Sara. Sara, razumijem, jesu odlučni su prijatelji. Evo ovako, ovako, Milane. Brati, sestra, ne kapira. Ajde da čujemo Janjuša! Da je Miljana bila prema bebici kao što je bila ili bebica prema njoj kada su ušli ovde, kada su one svađe, znate kada bi bebica ustao ovde i plakao na nominacijama? Ne bi nikad. Bebica je osetio u poslednjih ne znam nikoliko dugo da je Miljana prema njemu promenila ponašanje, da je promenila prema njemu neke stvari koje su se dešavale ovde katastrofalne. Osetio je otprilike da je ona iole došla sebi i shvatila zapravo šta je imala kraj sebe. On je to, šta je izgubila. Znači, Miljana nije mogla da kroz neki period koji je imala ljubavni sa Zolom, zapravo bebicu zavoli. Miljana se samo navikla na nekoga koje je Miljani uradio nešto što je rođena majka ne bi radila. Da li je to bila emocija, da li je to bilo ljubav, da li je to, šta je to bilo, ali je bilo bolesno.
bilo je nešto što ni... Moje, ja sam jednom prilikom rekao da moja majka meni da dođe daleko bilo da mi kaže 27 puta da je vozim na cigaru ili da... ja bih rekao, majko, oprosti, ali prestani da pušiš. Ne mogu više, slomik se. Znači, Bebica je pristajao na sve te stvari koje je radio. Normalnoj osobi, da dođeš ti, da te gleda sad, reći će, jebote, je li ovaj čovjek normalan? Znači, Bebici, onaj plač, u tom trenutku mogao je samo Bebica da plače, ostali niko nije trebao da plače. I Miljana koja je shvatila zapravo šta je izgubila. Ko kaže da sam izgubila? Bravo. Okej, okay, ti imaš pravo, ali ovaj... Čovjek da dođe, da posle svega da kažeš plače, ima pravo. On plače zbog sebe, on ne plače ni zbog koga drugog. Vjeruj mi, Miljana, on plače zbog sebe zapravo da nije mogao da veruje šta se njemu zapravo u životu dešavalo. To samo može da ako je iole pametan da tako razmišlja. Ako razmišljaš bilo koji drugi način, da si ti plako ili bilo ko da razmišlja da je zbog nečeg drugog plako, onda taj nije normalan. Januše, sam da kažem jednu stvar. Slažem se sa svim što je Januš rekao i mnogo mi se sviđa. Niko nije ovako rekao večeras. Ali ako on plače zbog sebe, onda se on mogao bilo gdje drugo isplakati. Nije morao čekati ovdje da pogleda Miljana. To sam rekao, to se ne bi desilo, to se ne bi... Miljana, prosto jednostavno, kada neko koga ti ovdje voliš... Tiše! Kada neko koga ti voliš, oprosti Bebice, vrijeđa tvoju porodicu. Vrijeđa tvoju porodicu koju ne možemo da kažemo da možda nije kriva zbog njega. Ja da sam na mjesto Marije, ja zapravo ne bi mogao da kažem o njemu neke riječi koje su izrečene, ako me razumiješ šta ti kažem. Ali neko... Pa jebi ga, znaš kako, ja ću ti reći da si ti moja i da se neko onako ponašao prema tebi kako se ponašao, ja ne znam da li bi imao da kažeš hrabrosti i srca da bilo šta kažem ružno. A šta je moja majka rekla ružno za njega? Pa ti si rekla da ga negotivi, da si... Ti veći ljudi će ti pokazati u jug. Mnogo prema većim ljudima on obraza nemaju i nezahvalnost pokazuju. A kamo prema... Jel čuješ šta ti Milan kaže? Evo sad ću ti reći zašto je Bebica razočaran. Evo ti definiciju zašto. Evo Milan ti je rekao, ja ti reći, kako on njih pljuje sada. Evo Bebicu neću gledati, ja ne znam da li će se složiti on sa mnom. Evo zašto on ne voli tvoje roditelje, mislim, zašto ih pljuje i sve. Nije tačno da ih ne voli. Pa zašto ih pljuje i zašto govori ovo o njima? Ne kažem da ih ne voli, ja mislim da ih voli. Ja zapravo mislim, a zašto ih pljuje, evo sad ću ti reći. Evo da li će se on složiti. On prosto ne može da veruje da su oni pomislili bilo šta loše o njemu. Nisu, Milane, on su pomislili... Evo, da li misliš ti tako, Bebice? Evo, ne znam, ti ustani... Od prilike da je tako, da. Pa od prilike, prosto nisi mogao da veruješ da će te... Ajde, Miljana, koja je bila emotivno uništena, pa je išla jednu stranu jer nije znala više gdje se nalazi. Ali nisi mogao možda od njih da očekuješ neke stvari. Šta je on to dočekao od njih? Ono što je rekao. Šta? Pa da su ga, da kažeš, onako ponizili. To nije tačno. To nije tačno. To je sve tačno, ja sam to sve kačio. Da je Marija pisala... To je Marija sve pisala, ja sam to sve kačio. Kako on ovakav, onakav... To je on rekao. Mogu samo da nastavim što se tiče Miljane. Miljana. Miljane, samo se ti oglasi u ime voditelja. Da li su nekada moji roditelji rekli ružnu reč dok on nije počeo da ih vređe psuje? Ne. Hvala. Ne, javno ne. A po kućama ne znam. Ni po kući. Ne idem ja. Ni po kući. Svi smo bili zabezeknuti kad je otišao. Tata. Da ne pričam, ajde. Da sam na strani Bebice u to vrijeme, stvarno ne bi uradio, možda ne bi odgovorio. On je pogriješio. Naš ne odgovorio, Janjuš, nikomu ništa nije uradio. On kaže to da uradio. Ja jedino. Ja ne znam životem, ja ne mogu da kažem da uradio. Moji roditelji ništa, pa evo roditelji ti kaže. O čemu pričaš, Janjuše, ti? Ja kažem što je Bebica rekao. Je li to istina, Bebica, ili bilo istina? Jeste, nema. Tu je ne, jeste. Ja nisam ja rekao, Miljana, niti sam ja bio sa vama, majke mi. Šta je rekao? Sve što je počelo, prvi su oni započeli. Bože, sačuvaj! Posle toga su meni počele prepiske da dolaze s Marijinog Instagrama, što je dopisivala sa onim fanovima, sa onim babama, šta je pisala. Nažalost, Miljana ne može izdržati ovde pored njih. To je budalaština, niti se Marija dopisivala. I to pre nego što smo... Miljana, da je Marija počela prva i to je Miljana neki dan rekla, ne mogu da vjerujem da imate snimak ljudi gdje Miljana plače i meni govori, ne mogu da vjerujem da je Marija počela prva. I to su datumi pre nego što smo se radili. Također misli, Miljana, također misli da Miljanini majka i roditelji
su jedino sada da im dovedeš da kažeš koji momak, kojeg momka bi za Miljanu izabrali, ne bi opet birali na nada. Kog, Bebicu? Da. Odmah, evo ove sekunde ti potpisujem da bi... Milano, je... molim to glasi u ime... Milano, ja se ne slažem sa mnom da to ne bi uradio. Ne mogu očima da ga gledaju čovjek, evo ja ti kažem da bi sad, da bi sad... Kad bi znali da će sa tobom biti do kraja života, sad bi samo njega prikazio. Jel si ti normalan? Miljana, ovo ja ti garantujem. Jel si ti normalan? Ne mogu da ga smisle tuđe. Ali bi volila ti to. Šta da smo? Ne volila da ga prihvate, da ti kažeš, evo, hipotetički da ste mi znali. Hipotetički posle ovih laži i posle svega što je radio napolju i što me sad gleda u oči i pravi budalom i što opet manipuliše i laže, iako sam ja bila iskrena, apsolutno iskrena, pričala sam da je ovo boleština bila, da sam njega iskreno volela, da u tom stanju u petici, šestici mi nije bilo dobro. Punili su mi glavu sa svih strana, nisam znala da cenim i poštom, ja sam sve iskreno rekla. Posle ovoga više, apsolutno me ne interesuje. Jer oni dalje vređa moje roditelje. To nisam za to da bilo ko sad od vas, niti da ti vrijeđaš njegove, ni da on vrijeđa tvoje. Ja njegove neću vrijeđati. Mislim da je to onako, ispadate baš katastrofa. Njegov otac je gospodin, čovjek u svakom smislu. Eto, ne mogu da kažem da si ti sad jednog trenutka uvrijedila bilo koga od njegovih, niti treba da uvrijediš. Eto, Milane, toliko. Hvala. Da li želi još neko da prokomentariše ovu temu? Može, Snežo, izvolite. Ne, ovako, dobroveče Milane tebi, dobroveče svim gledaocima. Pa, kad smo ulazili, ja sam znala da ulaze Bebica i Miljana to veče. Iako mnogi nisu znali, Puršelina može to da mi potvrdi. Jer smo pričali u... Zato što smo nas dve pričali u backstage-u gde je ona meni rekla, ma kakav Bebica... A Porsche? Da, Puršelina. Ja razumem Puršelina. Ne, ma meni su mnogi oce, kao dojeli mi ljudi možda, da je ona... Ne, ja sam znala. Sam ga videla. Gde je meni Puršelina rekla, ne, nema kako Bebica tek ulazi za 15-ak dana, ma ono, kao nema šanse i ostalo, tako je. Tako da, kad sam ulazila, izjavila sam da Miljana i Bebica imaju dogovor i da će, Bože moj, biti do kraja realitija. Sami oni sebe raskrinkaju ovde. Upravo te majice, Miljana koja kaže za Teodorinu Slavu da plače kako Bebica ide u neku košulju ili u majici koju ona njemu kupila pred ulazak. To jeste. Pa onda kaže Bebica nije kupila ove sezone, kupila je za prošlu. Pa sad kaže Bebica nije kupila mi ništa, nisam uneo ništa što je ona kupila i tako dalje. Oni ovde sami sebe demantuju. Tako da, Bože moj, dugo je do jula, vidjet ćemo dalje šta će se dešavati, ali... I popacali jedno drugom i udarali se pesnicama ovdje. Baš dogovor. E vidi ovako da ti objasnim jednu stvar. Druže, ja ne mogu da vjerujem da tebi to može da padne na pamet. Tebi to može da padne na pamet samo ako ti to radiš. Po drugoj, po normalnoj osobi ne može da padne. Bešica i Miljana se dogovorili. Znaš da ovakvi godi da ovakvi se desila. Sama se sobom zagovori, ne drugima. Ne, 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 Ovo dvoje ignor, sama do kraja. Ne, ja toliko nikim ništa nisam dogovarala. Ova dvojica ignor. To je ono što ja znam, jer mi je rekao neko ko je znao da vi ulazite. A kome ste vi pričali da ulazite? Ili ne daj Bože sa ovim? Treća, četvrta. Da li neko tvoje fan grupe Miljana i tako dalje? Ja samo znam da Bebicini roditelji javno mole Boga da se ne pomiri s Miljanom. To daju majka u intervjuje daje. To je normalno. A isto i Miljanini. Ne, to je normalno. Što je Marija Kulić izjavila, ako ti ja dobro sećam, prošle godine. Ja se nadam da će tako da uspremijemo vozilo. Prošle godine, jo! Tako je da niko bolju brigu ne bi preuzeo o Miljani Kulić i slično. To zna, Marija je to pričala i pre što se... Hvala ti, Snežo, možda sedeš. Ništa, Teodora im se desila i to je to. Matora! Jel moji roditelji vole Nenada Milane? Ne. Naravno. Da čuvaj Matoru na ovu temu.
Pa još jednom. Pa šta? Hoću da mi ponoviš šta ti je rekao bebica tačno. No. To mi jako zanimljivo, a uopšte niko niče. Ne, nego kad sam sreo... Nemoj sad da vrdaš. Ne, vrdam. Miljana nosto pita šta je bebica, što pominje moja roditelj i to. Sad bebica kaže za vređanje nje, ali ja sam ga razumela za vređanje. Ovako, uopšte uvrede su uvrede. Idemo, sad koga... sretnemo se, vidim uplakan. Ja kažem šta je bilo, ništa, opet sam pričao o tome, opet me jebi ga ponelo. Ja kažem dobro, znaš, bole me te neke stvari, vidim, nije zaslužila, nije dobro, ovo, ono. Ja kažem, kapiram, slažem se za tu lažnu nadu i za sve to. Kažeš, imam emociju, ali ne mogu da budem u vezi i sve to. Ja rekao da nije došao Zola, ne bi ni videli to sa bebičine strane. Bilo bi, nastavilo bi se ono i otišao, ne bi nikad to bebica pokazao. Makar moje mišlje, možda bi nekad, možda. Neću kažem nikad, ali eto. I bebica meni kaže... I to kako se zove, što sam, kao da, u fazonu za to vređanje, za ono, kaže, ja kaže što sam je vređao, kaže, i to mi je isto krivo, vređao sam jer je to jedini način da je sklonim od sebe. I ja kad sam se vratila posle, baš sam s Markom popričala, jer se sjećam, on kad je ustao, kad je rekao, onda meni u glavi, pa čekaj, stani, onda mogu da počnem, na primjer, pošto smo mi pričali i ja i Anita smo se na početku svađali sa njom, meni ni džep u džep i da me je lago i da nije lago je sebe. Šta god da je osjetio i da je pričao, ja mogu da mu poverujem, mogu da mu ne poverujem, kako god obrni i okreni, ali laže onda sebe. Ja mogu da ti kažem nešto kako ja mislim, sad jebi ga, da li je to tako, slušala sam i Janjuša, slažem se dovoljno s njim, ali ako ja, na primjer, sada kažem, evo desi situacija, na primjer, da Anita me je prevarila, ne bi bila sa njom, ali dalje osjećam emociju. Prošle godine kad sam plakala, plakala sam zato što isto, to isto vidi emocije. Ne možeš da kažeš da plačeš drugarski. Znači, ne može, pa ne znam šta da je. Može, slažem se sa tim da naravno da je svašta prošlo sa njom. Čekaj da ti kažem. Ja verujem bebici da ne bi bio sa njom u smislu zbog svega što se izdešavalo, zbog svega što je bilo. Ne samo zbog toga, nego zato što ne osjećam ništa u tom smislu. Samo da ti kažem, ja, sad ne mora da bude to. Malo pre sam rekla slađe preko stola, nikad ne reci nikad, jer ja ni za sebe ne mogu da kažem 100% kamoli za bebicu. Pogotovo u ovoj trojici, može za sekund da se okrene sve. Razumeš? Ali u njegove suze ovdje kad je plakao sam verovala. I bile su iskrene. I verujem, jer ti da prođeš takve situacije sa nekim, stvarno, Milane, to su, brate, situacije koje ono, si znamo kako je bilo. Što bi Bojana rekla argument, ti ne želiš da pričaš sa mnom, kao što kaže da ne želi. Šta bismo radili 72 sata na ostrovu? Ništa. Tri puta. Si to rekao? Šta ništa. Rekao je da bi išao tri puta Maji. Maja je rekla, Mara je, tako je, da radi zadatak da odem 48 sati, ne kaže 72, predsjednik je bio tu. Ja sam rekao i da odem, ništa se ne bi desilo. A šta je rekao, Maja, kako ti je namignuo? Ajde budi... Ne znam. Ajde. Evo sad ja da završim kratko. Ono što je meni bebica rekao, vezano kad sam kratko rekao smo nešto... Ne, kratko ću. Što mi je rekao u razgovoru sa Zorom, što se Zola sam slaže za nadu i za sve to što je bilo između tebe i Miljane. Kad nisam bila, nisam, čekajte, stani da završi kada već digo. Nisam ovdje u kući, ne čujem, ne znam da li je bio taj ručak, ta večera pre ili posle zagrlja i sve tu, iako je zagrlio, ali da budeš kao što umeš da kažeš Zoli, kao što umeš da kažeš meni prijateljski, kao što umeš da kažeš Aniti i svima, i ti budi pažljiv ako ne želiš neke stvari. Naravno. I apsolutno svako je večeras imao pravo da iskomentariše. Naravno. I da li je emocija ili da li nije, jebi ga, to je tako. Maja je cijela noć šedala sa njim na garnituri, ako želi da bude iskrena, naravno, neka bude. Ali ja ti kažem da čista posla i sa svoje traje strane nije. Majo! Šta ti je rekao bebica kad si mu predložila i kako si mu predložila? I sve vreme šta ti je pričao. Vidi, mi smo sedeli na garnituri ovde. Ja sam, vidi, sad se postavljala s njom, ali ću stvarno biti iskrena. Neću uopšte sad što me iznervirala da... Ne mislim sad što me to iznervirala da ću sada pričam drugu priču. Neću, bit ću iskrena. Ja sam sedela s bebicom, pitala sam ga... jel voliš Miljanju? On je rekao, ja sam ga rekao, pogledaj mu u oči i on onako blago se nasmeo. On meni to kaže, ja mislim da tu postoji emocija, ne može čovjek koji ne voli da priča onako, me razumeš, što sam ja i njemu rekla, da tako? Da, i onda to si rekli i na nominacijama. Da, i na nominacijama. Jutro sam otišla kod Miljane u izolaciju, sedele smo, pričale smo, pre toga sam ja sedela ovdje sa bebićom i pitala sam ga, jel bi ti otišao sa njom, prvo sam rekao 48 sati na ostrvo, onda sam rekla 72 sata na ostrvo. Kaže on bi, u fazonu, pa mogu da odem, ali kao ništa se ne bi desilo. I ja kažem,
Znači, ipak višo. Da, je tako. A da ti imaju reći kako si rekla, ha? Aha, i ono, nasmejao se i ja kažem, a važi što se ništa ne bi desilo, kažem, ne bi stvarno, ali jeste bio blagi osmeh. Ja sam onda otišla kod Miljane u izolaciju, sela kod naša u radionici, reka dođi vamo, sela kod nje. Imam lepe vesti. Imam lepe vesti i onda smo sele tamo na... I onda... Malo smo s Jaškom pričale. I ja sam uzela ovako, nisam htjela da... Čekaj, sakrila je bubicu. Nisam bubicu sakrila. Ne, uzela sam bubicu da me čuju ljudi šta pričam. Ne, da me čuju ljudi šta pričam, a da me ne čuje Janjuš. Da me ne čuje Janjuš. Zato sam pitala Miljana, pita je li ima nekog u rehabilitaciji, Janjuš, jel spavaš? I on je pogađao. I onda smo uzela ovako i pričale smo o drvetu, razumeš? Ja sam rekla Miljana i ja ćemo da odemo utorak, šta sam ti rekla? Kod drveta, da, tražimo zadatak. Tiše! Ja svoje, ti to, da vidimo kakva je situacija. A ja sam ti rekla, Majo, plašim se da će reći ne, jer će naravno. To da a ja sam rekla, naravno da ću da kažem, pa nikad. Kako da bi otišao? Majo, a reci da li sam ti rekao, Majo, jesam ti rekao da i na zadatak nikad ne bi otišao iz poštovanja prema Teodori? Rekao si mi to danas. To je bilo danas. Tako mi opet pitala. Ali ispade bilo onako kao što sam ti ja rekao. Ne. Znači ispade da ne. I opet ti rekla ne. Ne. Nego ja bi i da odem ništa se ne bi desilo. A ne bi otišao nikad iz poštovanja prema tebi, što je normalno. Nije rekao odmah da neće. Hoće. Ovo je Teodora u pravu, bez obzira što nismo u dobrim odnosima. Ispade da bi lagano otišao, samo da nije eto s Teodorom. Pa da nisam s Teodorom, ja bi otišao, ali se opet ništa ne bi desilo. A to sam ti računao, otišao bi da nisam. E, vidiš kako je pričao, ali opet se ništa ne bi desilo. Naravno, što bi otišao, da ispustiš, da možda ga odbijem. Stigne pismo. Dragi elitari, Ana i Bebica mogu da krenu ka Rajskom ostrovu. Pozdrav, veliki šef. Ti možeš da ustaneš, pomenem oči. To je nagrada. To je nagrada za zadatak, a ja mogu da ga prihvatim ili ne. Mogu da ga odbijem. Naravno, ja bi ga odbio. A ti si rekao da ga ne bi odbio. Ne, ja sam rekao Maji da ne radi džabe, ali bi ga odbio. Laže. Maju, je li tako rekao? Jutros ne, danas da. Kad si me pitala danas, je li tako? Stani, jutros kad smo pričali, kad sam tebe pitala, ti si rekao nemoj da ti palo na pamet, ja sam rekla, otišao bi i kaže, pa bi, ali se ništa ne bi desilo. Da, otišao bi čisto da me gleda. Da, i onda mi je danas mi je rekao da ne bi... Ništa se ne bi... Da večeramo i da me gleda. Mi možemo. Ali ja bi volela. Mi možemo. Majamo i drugarice jako dobra. Milane, znaš šta sam čuo? Milane, čuo sam da je ona jela danas njegovu hranu. To me zanima i ste. To je bilo jutro. Jesu. Makarone one, šta ono bilo za... Evo vidi, lažem se. Sad lažem. Sad znam da lažem. Ja ne znam, ja u Terza je bio tu. Jeli smo dok... Svaki dan mi je ostavljao u tanjiru da jedem. Ne, to nije tačno. Znao sam ja ovo. Ja sam ovo znao, ljudi osim. Svaki dan. Ja garantujem da to nije tačno. Svaki dan, zadnjih 7 dana. To može da pričate. Zadnjih 7 dana. Evo, Terza, jesi bio ti? Jela, prvi put. Jel jela? Evo, Terza je bio tu. Ne. To slobodno možete da pričate. Ja vrlo dobro znam da li je tačno. U Fijoku, ovde mi ostavljaju. Jesi jela prženice. Prženice nismo pravili. To kaže ovaj Lakić. Pa Lakić. Lakić možda kaže šta god. Pravili smo sinać na donao. Preksi. Pa možda je njegov danas. U fucioni mi je lično donao, snimile kamere i rekao izvoli. To sam gledao. To je neko, ne mogu da se setim kome je vrta. To sam gledao, to je. I čekaj. Zajni 7 dana. Pored šporeta, pa rekao sam ti to malo. Onda pored šporeta. Milane, zajni 7 dana. Joj, da, lično. Nije bio još neko. A više puta. Ovdje skroz iza. Evo ovdje. Milane više da. Ja znam da je to bilo tu u kuhinji, pored kušljone, ali stvarno ne mogu se setiti. Znam da i ne mogu se setiti nikome kome da li ti ili ša. Teodora, ne može se setiti tačno kome je dao, kaže. Plazmu nemamo već 2 dana, tako da i to je lažno. Plazmu i mleko, zadnjih 7 dana mi ovde ostavili doručak i ručak i večer. Gde ti ostavi da vidim? Evo ovde. Bebica, ovde Milane, zadnjih 7 dana. I doručak i ručak i večer, ovde.
Evo ovdje ostaneš desno u ćošku, kaže. Desno u ćošku tu. Tu onda i sutra. U donjoj one. Meni je surutka od mozga sad. Znači... Dobro, ovo već može biti sprnja. Surutka da je jela par puta hranu. Milane, ovo već sad može djelovati kao sprnja. A da je par puta jela hranu koju je lično on napravio i da je lično on znao za to, to niko ne može reći da nije istina. To je istina. Tiše! Zamislite da je obrnuta situacija, da sam ja ovo uradila. On bi ovdje transparentno napravio haos, rekao bi, druže, na šta bi bilo tako da... Svi bi napali Teodoru. Pozdrav, ništa ne bi bilo. Gadim ti sebi, ne brini. Hranu, ništa ne bi bilo. Ništa ti ne bi bilo. Što ne bi, što si gadim? Ču večera se. A zamisio i kao, jeste jela večera se, ti si bio tu. Ko? Pa nije jela, jeli ti ja, ni taj... Nemanja rekao da je ko lutka jutro si da bi bio s njom. Tako je. Nisam rekao da se dešava ništa. Kako drug može da kaže za tebe da bi bio s tobom? A ona i dalje ne menja mesto sebe. Nikad nisam prišao za grlio, poljubio u obraz, nikad ništa. Ona zna što ja nje pričam. Ajde, da, tebe sam te odigrao. Bože, zahvali. Ajde, čujemo i Žanu. Evo je tetka Žana. Žana. Ćao, pozdrav za Viktora i Elenu. Žana je najbolja tetka na svetu. To mi je kompliment, dragi zadrugari. Jo, kako ja ne vas početi.